Počet ćemo od Blica, naslovna strana Blica, nove fotografije iz Beča, važan trag u potrazi za Dankom, otkriveno lice žene u crvenom koja vodi devojčicu, ali ovo je od sinoć jutro su drugačije već naslovne strane, s obzirom na to da se došlo do jedne od žena koja tvrdi da je ona majka devojčice sa snimka i sa fotografija, da to nije nestala Danka, ali o tome ćemo svakako pričati jer će imati uključenje iz Beča od novinarke koja je intervjuisala ovu ženu i čućemo sve detalje. Potom, Srpski telegraf, odbrana Srbije na istoku i zapadu, presudi sastanci Vučića sa Makronom i Džipingom. Potom, Informer, Putinova Rusija je neuništiva, zapad priznao. Sledeći list, Alo novine, izbori za Beograd održat će se 2. juna. Potom Nemcima stigle pretnje iz Afrike. Ovome je bilo reči i u našim vestima. Poslaćemo 20.000 slonova na Berlin. Potom vesti, zapadni mediji o nestanku Danke Ilić. Potom sabor pesnika u Parizu, opširnije na strani 8. Danas premeštanje Tita neće moći da prođe na strani 7 Toma Fila, funkcioner SPS-a, o Šapić inicijativi da se ostaci Josipa Broza prebace. Politika, takođe centralna tema, izbori, glavni grad bira odbornike 2. juna, potom dan kada je toplana pretvorena u buktinju, četvrt veka od bombardovanja postrojenja u Novom Beogradu. Kurir, naslovna strana, nije sve u parama, povratak, bračni par doktora sa 4 dece vratio se u Srbiju iz Švedske. Evo, lepa priča na naslovnoj strani Kurira. Večernje novosti, 61. najplemenitiji podvig novosti, oni su nas nagradili. B92 portal, uživo haos u Banjskom polju i Beču, austrijska policija podigla i helikoptere. Sve ovo se dešavalo neposredno pre nego što je utvrđeno da mala Danka nije u Beču i da je devojčica sa snimka zapravo ćerka Rumunke koja se videla takođe na tom istom snimku. I Telegraf RS, odmor u Španiji, Srbima se pretvorio u horor, sina zaboleo stomak, a onda je počela prava noćna mora. Ovako izgledaju naslovne strane današnjih novina i nekih portala. Izbori u Beogradu raspisani za 2. jun, opozicija negoduje. Hoće li bojkotovati glasanje ili čak pokušati da ga spreči? Predsednik Vučić danas na vanrednoj sednici vlade Srbije, kakav odgovor država sprema na pritiske oko Kosova i Metohije i na lobiranje Sarajeva da Ujedinjene nacije izglasaju rezoluciju o Srebrenici. To pitamo Milana Babovića, zamenika glavnog i odgovornog urednika Večernjih novosti i Zorana Anđelkovića, bivšeg predsednika privremenog izvršnog veća Kosova i Metohije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, gospodine Baboviću, opozicija je ranije tražila da se izbori od 17. decembra ponove u Beogradu. Sad kažu da se izbori 2. juna ne smeju održati. Šta očekujete da će oni uraditi? Hoće li izaći na izbore ili pokušati da ih spreči? Pa očigledno su sad oni u nezavidnoj poziciji. Vidim da u vazduhu lebdi ta opcija bojkota koju su već testirali na svoju štetu. Ima tu neke neprincipijelnosti, političke nedoslednosti, kao i što ste rekli. Znači, moramo se vratiti nekoliko koraka unazad. Setite se da su prvo bili kategorički protiv toga 17. decembra da bude spajanje izbora. Tražili su da se glasa odvojeno u pokrajini, u pojedinim lokalnim samoupravama i u Beogradu. Insistirali su tom prilikom da su glavne teme, što su njima onako esencijalno važne, uvid u birački spisak, odnosno, kako oni kažu, aranžiranje ovog biračkog spiska, iako on postoji već 10 godina kao jedinstven. Ali takođe su bili protiv izbora 28. aprila. Tako je. Evo, doći ću upravo do toga. Imali su i ovu opciju da se, kako oni kažu, otvori javni servis za njihove predstavnike. E, sad smo došli do toga da prvo je bila opcija da im ne odgovaraju izbori 28. aprila, zato što je, jel te, blagdani su njihovi birači, moraju da odu do Rovinja i do ostalih destinacija bivše Jugoslavije. Onda, kad je vladajuća koalicija odlučila da da maksimalan mogući zakonski rok, ni to ne odgovara. Sada traže
suprotno onom što su tražili u decembru, spajanje izbora sa Beogradskim, što je za sada fizički nemoguće, osim kršenja procedura ustaljenih i demokratske prakse. Videli smo juče na kolegijumu da je predsjednica Skupštine Ana Brnabić izašla sa nekim, da kažemo, kompromisnim rešenjem, to je da izbori budu 2. juna u Beogradu, a da izbori u ovih 87 lokalnih samouprava budu tog datuma kada opozicija odgovara. I moram zapaziti jednu nelogičnost takođe. Video sam izjavu gospodina Aleksića koji kaže vlast neće da spaja izbore u Beogradu i ovih 87 opština, jer im ne odgovara, kako oni kažu, selili birače, imali taj izborni turizam, kako bi se prekrajala izborna volja u Beogradu. Zapažam jednu nelogičnost. Već su održani izbori u ovih 65 opština u decembru. Šta vlast po toj logici Miroslava Aleksića sprečava da sada 2. juna seli birače iz ovih 65 opštinu u kojemu su već održani izbori? Pričat ću mi s gospodinom Babovićem, samo da uključim i gospodina Anđelkovića u razgovor. Opozicija pre nekoliko godina već jednom bojkotovala izbore, ako se vratim na ono o čemu ste i vi s početka govorili, pa ju je to samo oslabilo. Da li bi sad moglo biti drugačije ili bi ona opet izgubila na političkoj težini ako ne bi učestvovala na izborima? Kako to iz vašeg ugla izgleda? Ne, njima je prvi problem to što njima rejting posle 17. decembra i posle svih onih aktivnosti koje su oni preduzeli ogovarajući Srbiju, ogovarajući izborni proces, trčeći po raznim evropskim destinacijama, tražeći rezoluciju u Evropskom parlamentu, njima je faktički rejting pao, ne samo u Beogradu, nego u celoj Srbiji, a u Beogradu je posebno. Druga stvar je, pazite, nemoj da zaboravimo činjenicu da je lista Srbija ne sme da stane zajedno s Ljudskom partijom i sa delom, jednom trećinom, ako mogu tako da kažem, ove koalicije Nestorović-Min za narod ili kako se sve zovu, imala apsolutnu većinu da formira gradsku vlast. Pa, zbog toga što pritisak, pa evo da ne bude sad prešli, pa to je čak bio kandidat za gradonačelnika, jedan od ta dva odbornika koji su podržavali formiranje vlasti. Doneta je odluka, u stvari na insistiranje predsjednika, da mora da se ima potpuni legitimitet da se ide na novim izborima. I ovo što smo sada čuli, oni nisu prihvatili, tražili su, odmah su reagovali da ne bude 28. aprila, kada je bio ozbiljan rok, kada je u stvari glavni rok bio. Ovo je nategnuti rok, ako mogu tako da kažem, koliko dana može da bude privremeno rukovodstvo. Maksimalni rok. Maksimalni rok, jer to jednostavno moralo da se raspiše izbori juče. Prije tome, ako oni ostanu, ako ne žele da potvrde svoje biračko telo, u meri koliko ga imaju sa svim ovim padom, a ostanu pri tome da ne izađu na ovim izborima, ja mislim da u tom slučaju onda oni nema šta da očekuju ni na lokalnim izborima ovih 87 opština koje će biti. To onda biračko telo ne voli nikakav bojkot, ali nije samo da ne voli biračko telo, da budem iskren, i oni njihovi podržavoci koji ih podržavaju iz raznih evropskih centrala i koji su se svo vreme mešali u izborni proces u Republici Srbiji, ni oni nikada nisu podržali bojkot, da budemo mi potpuno iskreni. Ni prošli put kad su oni bojkotovali, niko ih iz toga i sveta nije podržao, jer osnovna stvar učestvovati na izborima i boriti se za rezultat i za biračko telo onoliko koliko ga imaš, a koliko ćeš ga imati zavisi od onoga šta radiš i šta obećavaš i koliko ti narod veruje za to što pružaš. A ono što su oni radili, naročito poslednjih meseci, apsolutno ne obećava da mogu da naprave neki drugi rezultat i sad beže od sopstvene odgovornosti. Umesto da prihvate odgovornost za loš rezultat koji su imali 17. decembra, oni bi sada pobegnu u stvari od nove odgovornosti za loš rezultat koji će imati na predstojećim izborima. A ovo rešenje koje je bilo predloženo da se 2. juna ide na izborima, koje je predsjednica Skupštine Ana Brnabić predložila, je u stvari bilo jedno racionalno rešenje u tom smislu da se odredi datum jedan kada
čak i ako istekne nekom u julu mesecu mandat, da može tu da ima privremene mere mesec, dva dana, septembru, oktobru, kada im odgovara, ali evo ni to im očito ne odgovara. Kad je reč o ovome, o prebacivanju birača, što smo malo pre čuli, gledajte, prvo imate ove prve dve tačke koje je na tom od te tri koje su na ovom radnom dogovoru u kolegijumu razgovorena, to je da se formira komisija, telo jedno, koje će pregledati birački spisak i od predstavnika opozicije, predstavnika vlasti, od nezavisnih eksperata, relevantnih tih institucija. Drugo, imate i onaj nalog koji je predsjednik jasno saopštio da se restriktivno gleda svaka promjena prebivališta u Beogradu do 2. juna. Ja sam to juče imao slučaj čak jednog mog člana izvršno veća Zenela Bedina Kurešija, kome je verovatno nije bio tu, bio u Turskoj, i nije možda izvadi sad vozačku dozvolu zato što mu blokirana lična karta jer ga nisu našli na adresi, pa je dobio pasivnu adresu. Prema tome čak i to imamo. Znači, ako te neko nađe na adresi, dobiješ pasivnu adresu i on sad ne može da reši zato što je restriktivno doneto da ne može, on bi morao ponovo da se prijavi da do 2. juna faktički je restriktivan način provere apsolutne zašto bi se neki novi birač prijavio ponovo u Beogradu. Tako da to obrazloženje apsolutno ne postoji čak i za ove opštine koje su završile izbore. A može li eventualna odluka opozicije da zaista bojkotuje izbore, da tim izborima oduzme legitimitet? Pa mislim da ne može u smislu jačine i zastupljenosti tog opozicionog bloka u biračkom telu, jer je nedvosmisleno vladajuća koalicija u tom smislu dominantnija i zastupljenija, ali svakako bojkot, osim što je samoubilački čin za opozicione partije, nije baš ni prijatna opcija kada je reč o vladajućoj koaliciji, znate. Iako moram reći da je u tom smislu, ja sam se na neki način možda naivno ponadao da će doći do nekog dogovora, jer sam video da osim Nestorovića i ne znam ovog Ćute, svi su bili na tim konsultacijama i na neki način se možda nazirao po prvi put posle nekoliko godina, nazirala se mogućnost tog dogovora. Ali kao što znate, to je bio odluka da bojkotuju one izbore, ako se sećate, je bio praktično bumerang za opozicione partije, jer su posle toga zabeležili još loši izborni rezultat. Ovde pre svega mislim da je reč o sitno političkom kalkulanstvu, zato što očigledno je da taj rejting opozicionih partija i u Beogradu pada, tako da se podizanjem tih tenzija, podizanjem te socijalne temperature na neki način pokušava unapred stvoriti alibi za izborni poraz. A šta ako opozicija sprovede u delo svoju najavu da neće dozvoliti da se izbori održe ako budu zakazani za drugi? Pa samo još to nismo videli iz tog repertoara. Videli smo i cirkus i vuvuzele u Skupštini, videli smo i krađe toalet papira i sve ono što više priliči cirkuskoj šatri nego zakonodavnom domu. Ja iskren da budem, ne verujem u tu opciju. To bi značilo da se jezik ulice, jezik političke nekulture ustanovio kao jedan dominantan politički pravac. Mislim da do toga neće doći, mada je bilo nekih najava iz tih egzotičnih partija da se i to može očekivati, ali ja pravo da kažem ne verujem u tu opciju. Šta vi o tome mislite, gospodine Anđelkoviću? Kako opozicija može da pokuša da spreči izbore 2. juna? To nije tehnički moguće, znate, neko ko... Jel mogu da izazovu nemire, sukobe? Velike su kazne za remećenje izbornog procesa. Prema tome, onaj ko dođe da razbije kutiju će da idu u zatvor, ali tako. Onaj ko spreče birača da ostvari svoje građansko pravo ima apsolutno posledice za to, zakonske posledice. Šta, da prave demonstracije? Pa mi smo to preživjeli, gledali smo te demonstracije i šetnje po Beogradu. Tako da, ali čak i to da pokušaju nešto da rade, ne misli samo na
zakonske posledice, nego to će se još više odraziti na, ako mogu tako da kažem, na defetizam njihovog biračkog tela i narasipanje i opadanje onih koji ih podržavaju. Jer sve ovo što rade u krajnjem slučaju i ovih poslednjih nekoliko meseci posle 17. decembra ili od 17. na noć, od pola jedan noć u 17. do 18. kad su konačno shvatili rezultate, im nije išlo u prilog. Naprotiv, ovo im je obaralo rejting i podršku birača. Tako da je i takav svaka pokušaj da nešto učine u smislu remećenja javnog reda. Pazite, da budemo mi iskreni. Su Srbi na severu Kosova bili za izbore kad su ovi uveli apartheid i sa 3,4% postavili gradonačelnika? Pa naravno da nisu bili. Pa čekaj, 3,4% birača izašlo i postavilo gradonačelnike. I, nažalost, niko se iz sveta ne buni za to. A ovde će izaći sigurno 40% ljudi, čak i da oni bojkotuju izbore. Tako da to za ono što će se 9. juna desiti za Evropski parlament, to će biti više birača, čak i da oni bojkotuju veći procenat. A kakvu kampanju za izbore u Beogradu očekujete? Naprimjer, Aleksandar Šapić je juče iznio ideju koja je izazvala mnogo komentara. Verujem da ste to ispratili, da se posmrtni ostaci Josipa Broza Tita izmeste iz kuće cveće i da se ona pretvori u muzej srpske istorije. Kako vam zvuči ta ideja? Da je to vezano za izbore, to je jedno. A drugo, znate šta, ja sam naučio mnogo toga kada sve vremeno sa Englezima, oni kažu nikada razlika među vas i nas je o tome što vi porušite stare spomenike pa pravite nove, a mi samo pravimo nove. Prema tome, nikada može se sa nekim istorijskim činjenicama slažete, ne slažete, volite ih, ne volite, ali te istoričke činjenice treba da ostanu kao istorijske činjenice, a ne da mi rušimo nešto da bi pravili novo. U ostalom, Beograd je svetska, ne samo evropska i ne samo tada jugoslovenska metropola i sve ono što se dešavalo u Beogradu treba da ostane kao istorijska činjenica. Mnogo ljudi dolazi u tom muzeju, mislim da se on zove Muzej Jugoslavije, ako se ne varam. Pa to su u stvari eksponati jugoslovenske istorije jedne koja je trajala ipak 80 godina skoro, takva kakva je sa svim svojim manama i vrlinama, i ne bi se bavio. Jednostavno mislim da takve stvari ne treba takve stvari raditi. Znate, mnogi se sa nekim ljudima ne slažu. Ko će da ide, neka ide. Ko neće, ne mora da ide. A kad je reč o Muzeju srpske istorije, ja sam shvatio i mislim da je to državna odluka da se tamo, da je bila nekada glavna željeznička stanica, napravi Muzej srpske istorije, jedan ozbiljan savremeni muzej srpske istorije, a ono je muzej jedne istorije koja se desila 80 godina na ovim prostorima i zone koji hoće da gledaju treba da ima. Samo bih rekao, kao što kaže gospodin Anđelković, tačno je, to su spomenici, kao što su spomenici, recimo, Ustavi 74. Crveni teror posle 45. Zabetornirani Prebilovci takođe, progon slobodne misli, to su takođe tekovine austro-ugarskog kaplara koji je pucao na srpsku vojsku. Ne postoji primer jednog naroda da je podigao mauzolej sopstvenom neprijatelju kao što su to uradili Srbi, ali kao što bi ima ona anegdota da je negde zalutao i spomenik da li Kaliguli ili ne znam kome u ovom Rimu, pa je neko rekao kao zar postoji njegov spomenik, pa kaže kad bismo rušili spomenike svih loših vladara kroz istoriju od Rima bi slabo šta ostalo, tako i u ovom slučaju. Ne znam šta je hteo Šapić da kaže ovim, ali treba ostaviti kuću cveće svakako u Beogradu, ali kao spomenik na jedno vreme gde je Srbija bila manja od makovog zrna i, nažalost, sve ovo što će danas biti tema u Palati Srbije od Kosova i Metohije pa nadalje je dobrim delom tekovina
sina najvećih naroda i narodnosti iz Kumrova. E, kad to već pominjete, za danas je zakazana vanredna sednica vlade Srbije na kojoj će biti predsednik Vučić, a razgovarat ćete o tome kako država treba da odgovori na poslednje pritiske oko Kosova i Metohije i Republike Srpske. Kakav odgovor vi očekujete i kakav odgovor uopšte možemo da pružimo ako u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija zaista bude izglasana rezolucija o Srebrenici? Pa prvo, proceduralno, mi smo o tome pisali u večernjim novostima, da se malo pohvalimo, prvi smo ekskluzivno i objavili sadržaj te rezolucije koju ovako ispod žita sprema Zlatko Lagumđija, ambasador BiH u UN, bez odobrenja predsjedništva, u kosponzorstvo Nemačke. Proceduralno, vrlo lako da se ona nađe na dnevnom redu. Oni će elegantno izbeći raspravu na Savetu bezbednosti, jer je tu viđen veto pre svega Ruske federacije i Kine. Ići će se, pretpostavlja, na Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija. Naša šansa je eventualno tu i diplomatski manevar, ako budemo uspeli da u proceduru ubacimo to da se ta rezolucija donese dvotrećinskom većinom. Svi će reći da je to nema obavezujući karakter s obzirom da nije usvojena u Savetu bezbednosti, ali je evidentan politički moment u kome se donosi politička težina i politička poruka svakako u trenucima kada se maksimalno trude politički zapad da demontira Republiku Srpsku. I imamo minut samo do kraja ovog razgovora, zbog toga ću samo da vas prekinemo, prosite, da bismo čuli samo i mišljenje gospodina Anđelkovića o ovoj temi. Pa, rezolucija je samo jedna od tačaka, ako mogu tako da kažem, onoga što je pritisak na Republiku Srpsku. Vidite, to je jedna kampanja ka Republici Srpskoj, prema tome i protiv i Dodika i Republike Srpske, pokušavajući da im ukinu sve ingerencije koje imaju. A kakve bi bile posledice po Republiku Srpsku ako bi bila izglasana? One, ako mogu tako da kažem, samo jedna od teških tegova koji bi bili na Republiku Srpsku, ali i na Srbiju. Mnogi bi se pozivali na to kad je reč o tužbi protiv Srbije, a kada je reč o Republici Srpskoj, onda bi krenuli i ovi odavde, poput Marinike Tepić, da kažu da Republika Srpska kao genocidna tvorevina ne treba da postoji. I nastavio bi se talas pokušavanja razgrađivanja Republike Srpske. Mi po Dejtonu, kao Srbija, kao garant Dejtonskog sporazuma, moramo se suprotstaviti na sve moguće načine tome, ali ovo je jedan zajednički talas i protiv Republike Srpske i protiv Srbije vezano za Kosovo i Metohiju. Znate, i oko parlamentarne skupštine NATO kao posmatrači su predloženi Kosovo da bude, pa onda evo imamo već narednih dana Savet Evrope, gde je umesto posljednjeg dana da bude to tačka dnevnog reda, oni su stavili prvog dana kako ne bi ostali bez kvoruma, jer žele po svaku cenu da, ako mogu da upotrebim tu reč, uguraju Kosovo u Savet Evrope. Tako da to je jedna kampanja pre svega protiv Republike Srpske i Dodika, ali i protiv Srbije vezano za Kosovo i celinu. Hvala vam, gospodine Anđelkoviću, hvala vama, gospodine Babaviću, na izdvojenom vremenu i na listanju štampe.